Jedna od najpopularnijih pevačica u Srbiji, Tijana Dapčević, nastupila je u subotu pred lazarevačkom publikom. Svojom harizmom, ali i energijom kojom zrači skoro već 2 decenije, oduševila je prisutne u Ritel parku svojim dvočasovnim nastupom. Nisi ti nikoga izmaltretirao. Trebalo još ranije da se vidimo, ali meni glava puca. Ja kako sam ušla u Lazarevac, ja sam tako bila u fazonu, gde ga je sada Radomir? I kad Radomir zove, i kao, sad ćemo brzo da se vidimo, deco, sad sati je, sad treba da izađem na scenu još malo. Nalazimo se u Fabrici Italija, samo da kažem, predivan lazarevački lokal, gde si prosto pojela nešto pred nastup, ženo znači i tekako. Ne. Nisi? Nikada ne jedem pred nastup. Zašto? Ne. Ne jedem, a pogotovo ovih dana ne jedem inače, jer sam na liposukcijskoj ishrani. A zato si meni rekla, si čoveče, smršao i to. Jesi. A mene jedu problemi, znači mene jedu problemi. Šalim se, teretana. Jeste, pa hvala Bogu. Ja nemam vremena za teretanu, tako da moram sebi da dam oduška tako i onda nakrcam jedno 4-5 kila i onda idem na liposukcijsku ishranu i to skinem za 14 dana i onda tako održavam 2 godine, pazim šta jedem i onda posle 2 godine... Koliko košta to? Ajde, gledaju na žene. I sigurno ono... Znaš, ja sam čuo da je ona dijeta, kako se zove... Lipodijeta. Ne lipodijeta, nego kako se zove, hrono, ishrana, da je to skupo Boga oca. Ne, hrono sam kuvaš. To je što se tiče hrona. Ali liposukcijska ishrana je firma koja se bavi liposukcijskom ishranom, se zove International Health. Ja sam njihovo zaštitno lice već 4 godine, kad sam uspela sama da smršam kod Sanje Marinković, International Health. International Health, a kako se zove dijeta? Liposukcijska ishrana. Liposukcijska ishrana, aha, dobro. I kod Sanje Marinković sam u emisiji dobila vaučer da idem da, ako hoću da smršam na brz i lak i zdrav način, dobila vaučer i otišla, uredno se javila i otišla i smršala za 20 dana nekih 13 kila. Bravo, svaka čast. Znaš kako ti kažeš u onoj jednoj pesmi, izvini što te prekidam, žene, konobar je muškog roda. To je da nam piće doda, drugo nam i ne treba. A kako reaguješ kada ti priđe konobar, jel sad tu kao može neka žestina, ne može na dijeti? Ne, ja inače ne pijem žestinu, ja sam inače pivopija i vinopija. A žestinu, ne, majke mi, ja retko kad, mislim, volim rakiju. Rakiju volim, ono, pred ručak, ipak sam ja makedonka. I onda žita mora, ne, tatko mi pravi mastika, ja pijam samo žita. Žuta, to ti je loza, žuta, ona najgora. Tata pravi tu žutu, pravi mastiku, pravi žutu, rekao, tata, šta joj bajaš, šta joj stavljaš, popiješ 2 rakije, izvrneš to otprilike, pravi svoje vino između ostalog. Ali nisam neki žestina fan. Više sam pivopija i vinopija. Dobro, kad pomenula si Makedoniju, Boki ti je drug, to znamo. Šta, ili si se čula? Veruj mi da znam isto onoliko koliko i ti znaš. Sve iz medija, tako? Znači, nemam pojma, ni šta se desilo. Ostala sam već konsternacija klasična, znaš, ono kad izgubiš moć govora, ne znaš šta se desilo i zašto se desilo. I nemaš koga da pitaš, jer svi kažu isto, brate, koliko znam ti, znaš ti toliko znam i ja. Njegova porodica, neko nešto. Ne znaju ništa. Radila si kod njega na televiziji, mislim, čuli smo se tad. Nije samo što sam ja radila, ja znam Bojana kad je imao 10 godina, znači ja znam Bojana ceo život. Ali čoče, šta ispode ono kao neko s kim si ti, eto, koga znaš, poznaš ceo život. Koji je imao paralelan život. Za koji ja nisam znala. Mediji ga predstavljaju sada kao najvećeg kriminalca u celoj Makedoniji. Ja ne mogu u to ni da poverujem, ni da... Neću ništa da znam vezano za to. Hoću da znam onog Bojana, mog Bojana. Kako sam ga ostavila, 1. jula smo se poslednji put videli. Evo, sad ću ti kažem, i plakala si skoro, pretpostavljam, zbog grua. Jedna si, pa nije jedna od retkih, mislim, svima je bio šok. Ja sam možda 1 ili 2 put sarađivao sa njim. Ti si imala i pesmu i viđali ste se i svašta. Mi smo bili nerazdvojni, mi smo baš bili ekipa i to je trajalo 20 godina. Kad sam došla u Srbiju, on je bio jedan od prvih ljudi koje sam ja upoznala u ovoj zemlji i koji mi je dosta pomogao i koji je stalno bio tu, znaš, kad god ja padnem vezano za karijeru i za život uopšte, on je bio tu, brate, bio je ortak, bio je brat.
I mislim, ja sam šokirana, svi smo šokirani, ja to i dalje ne mogu da prihvatim, niti ću ikada prihvatiti, dokle god sam živa, da njega više nema. Mislim, velika tragedija, veliki gubitak i, znaš, mnogo toga vam treba još da uradi, mnogo je toga treba da pokloni i da, mislim, stvarno je, ne znaš kada izgubiš moć govora, kad ne znaš šta da kažeš. Baš me je mlatnulo, baš kao da me neko udario maljem po glavi, bukvalno tako. Svima, pretpostavljam, bila slična reakcija. Svima, da. Vama, verovatno, nemam... Kako ne, bre? Zato što ste ipak i sarađivali, no, da ne ispadne. Posle samo pričamo o drugima, ja sam došao zbog tebe, Tijana, i ti si došla u Lazarevac, ne zbog mene, zbog sebe. Zbog sebe, ali i zbog... Ne, bre, zbog publike. Ne, zbog ljudi koji treba večeras da te slušaju na konceptu jednom shopping retail parku. Da. Jesi bila ranije u Lazarevcu? Jesam pre mnogo godina, kad sam tek počela da se bavim ovim čime se bavim u Srbiji. Bog me ubio, ako znam kako se zvao klub. Čekaj, koja godina otprilike? 2001. 2001. su radili, ajde mogu, ako se sećam, art klub u Lazarevcu, u Centru za kulturu i mislim da je radio Mambo, Trezor možda. Trezor. U Trezoru si bila, u Trezoru, izlazio sam tamo. Nema da pričam. Koliko si imao godina tada, bio si beba? 2001. nisam bio beba, možda sam bio 8. osnovne, meni sad taj del, mnogi periodi u mom životu meni izgledaju kao pluskvamperfekat, razumeš, ali ti ko si već tada harala, žarila, palila, razumeš, šta je bilo tad, ko dve marionete? Jeste, marionete, kao da jač od sudbine, rođen da budeš moj, 2002. negativ. Jeste, kako ti sad izgleda taj tvoj početak karijere, to snalaženje prvo u Beogradu, Dejan Milićević ti je isto dosta pomogao. Jeste, Dejan je imao nos kao slon da me numeriše čak do Makedonije. Mi smo se tamo upoznali, u Skoplju smo se upoznali, 1997. I on je od tog trenutka kad smo se upoznali, kad smo počeli da se slikamo, da se družimo, od tog trenutka je počeo da mi se penja na glavu da ja treba dođem u Beograd, da Beograd meni treba, da ja trebam Beogradu i tako dalje. Međutim, ja sam bila tada student na muzičkoj akademiji, mene apsolutno ništa takvo nije zanimalo. Radila sam honorarnu filharmoniji, nošno polagala ispite, pevala po klubovima bluz, živeli bluz. Imala sam bend koji se zvao Bankrot Blues Band, koji je bankrotirao posle svake svirke. Da, živeli smo bluz, pušili travu, pili jaja, slušali Deep Purple, tako smo živeli. I u tom trenutku on mi kaže, aj, dođi u Beograd. I naš snimatelj u tom fazu, mislim, u rock bandu, znaš, ta neka... Ja pričam od 96. Da, ali ništa se, mnogo toga se nije promenilo. Da bankrotiraš posle svake svirke, pa da. Tako da, to je bilo nekad. Jednog dana, Vule, poslaćeš Tijana Dapčević, pa će da te namirišu i to je to. I šta se desi? Desi se da je mene Dejan konačno naterao 2000-te da ja dođem u Srbiju i tada sam počela da radim za jednu producentsku kuću koja je emitovala svoje emisije i svoje izvođače na televiziji Pink. Tada ja sam počela kao voditelj. I u jednom trenutku, posle samo nekih 6 meseci, ja ustanovim da svako može da se bavi muzikom u toj zemlji, u ovoj zemlji. A kako sada, izvini, auto... Ne, ja ti pričam šta se dešava pre 20 godina. Čoveče, ovi ne pevaju, samo otvaraju usta, pa reko, ja znam da pevam Denis, zašto ja ne snimim jednu pesmu, a jednu pesmu snimim, pa vidimo, možemo napravimo ceo album. I onda upoznam Braju, i to su sve, znaš, što je taj krug neki bio ljudi koji, sa kojima se dan danas družim, dan danas smo prijatelji, s nekima sam i dalje saradnik, kao na primjer sa Draganom Brajovićem Brajom. I samo po sebi se desilo, prvo je kao da, pa sećam se kad sam snimila kao da mi je taj producent rekao, neće ti od ovoga leba najest, mora nešto da ima stomrka,
marakato, ili soma. Ali ispostavilo se da tad nije bilo potrebno, možda je Apsolutno nije. delovalo kao osveženje, Tako je. znaš. Pa, znaš kako, ja volim da kažem, možda zvuči pretenciozno, ali boli me lakat, ja sam napravila revoluciju u tom trenutku što se tiče muzike u Srbiji. Jesi unela si taj neki funky koji je bio, disco funk, ja se Disco izvinjam. funk i elektropop. Jeste, to je nešto što je bilo potrebno radio stanicama najpre u tom periodu, jer smo imali dosadne balade, previše dosadnih balada, kao jedan radio koji postoji sada, evo, već 20 godina, koji 20 godina ima istu playlistu, samo se nekad. Da, promeni se s vremena na vreme. Jeste, tako bilo 2000-ih i ti, a posle tebe Aleksandra Radović, koja je prvo donala baladu kao So Moro, tako je, kao Mo u Soru. Kao Mo u Soru, jeste, i posle toga, kako se zove, znači, hvala Dejanu Milićeviću što te dobro. Da, hvala i njemu, jer sam ja, zahvaljujući njemu i uopšte što sam došla u Srbiju, upoznala ljubav svog života i bez razmišljanja promenila državu, znači otišla došla u inostranstvo. Ja, nešto su novine pisale da tolerišeš prevaru. Ne, nikad je ne bi istolerisala to što pišu novine. Znaš kako? Ja novine ne čitam već 5 godina, niti gledam televiziju, bukvalno kao da živim na Marsu. I onda kad dođe neka informacija da mi je kao, kada se to desilo? Vi ste normalni. Pa kao desilo se... Kada si ti mene prevario sa... Ma da, mislim. Ne, čekaj. Milane, kad si me prevario sa konobaricom, nekom iz Vršca, a ja ne znam, i još sam ti oprostila, alo? Da. Tako da svašta nešto saznaš u tim novinama kad takvo nešto dođe do tebe. Nikada ništa se takvo nije desilo, jer ja ne bi tolerisala prevaru, ne bi se probudio živ. Eto klipa. Eto klipa za Instagram, evo klipa za Instagram. I moram da te pitam, jo, žuriš čoveče, žuriš, a ja bi... Da, treba pevam. Treba da pevam. Slušaj, ajde, moram i da te pitam za autotune, da, autotune, evo. Autotunjeva muzika, ja to tako zovem, da. Evo, da. Kako ti to sad zvuči? Evo, sad ću ti kažem. Ja stvarno moram. Ne znam kakvi su tvoji odnosi. Sve najbolje i o toj devojci i o njenoj majici i o njenom ocu. Ja Anabelu znam dugi niz godina. Mislim, nas dve smo zajedno, mislim, ona je počela pre mene, ali smo se dosta puta... Dobro, si čula pesmu Luna Đogani? Jesam, ali mi se više sviđa Anastasina. Pa isti autor je radio pesmu. To je čovek koga sam ja dovela u Srbiju, Darko Dimitrov, koji je meni napisao kao da, negativ, rođen da budeš moj jač od sudbine. A pazi, s jedne strane evidentno je da Anastasija i tekako ume da peva, za razliku od Lune Đogani. Pa znaš kako, o ukusima se ne raspravlja. Za mene postoji dobra i loša muzika. Ovo što se trenutno dešava na tržištu, ne mislimo pritom samo na Lunu Đoganu. Ova autotunjeva muzika, to su sve ljudi koji trče sprint. Znači oni trče na 100 metara, plafon 150 metara. Te posle 150 metara zabole noge ozbiljno kad trčiš sprint. Ako me razumeš šta hoću ti kažem. Ja baća ne trčim maraton, evo već više od 25 godina, u Srbiji 20 godina. I kako se osjećaš? I meni je okej. Ne, meni je potpuno okej. Ne žalim se ja. Imam posla i, znaš, živim miran, normalan život, porodičan. Znaš, ne gledam televiziju, ne čitam novine, znaš, živim na Marsu. Ali pazi, izvini, ne bude ti sve jedno. Samo da ti kažem, ovo nebo je dosta veliko da pod sebe primi dosta zvezda i zvezdica. Sad, sva sreća, pa ta autotunjava muzika, s obzirom na to svi trče sprint, neće to biti još dugo u opticaju, sva sreća. Koliko se ja razumem u štipaljke. Ja mislim da neće to još dugo da... Jer, znaš, već su i roditelji, hvala Bogu, počeli da obraćaju pažnju šta im deca slušaju. Znaš, jer roditelji se ne bave svojom decom. Takav nam je sistem, da roditelj ne može da se bavi jer mora da radi 3 posla da bi to dete preživelo. Ne da bi živelo, da bi preživelo. I onda nema mesta i nema vremena da se bavi svojim detetom. I njegovim detetom se bave razni reality, ta muzika koja je jedan klik od... Sad slučaj vršnjačkog nasilja u Barajevu koji je posledica, kao što je direktor škole rekao, posledica realitija. Ono što sam ja videla, danas mogla sam samo 10 sekundi da vidim,
Upravo to. Znači, takav nam je sistem da ti moraš da radiš 3 posla da bi to dete preživelo i onda to dete gleda realitije, ima na jedan klik na YouTube-u sve živo i mrtvo što možda vidi, niko nema uvid u to šta to dete gleda i onda se desi to što se danas desilo u Barajevu. I takvih gomiletina situacija na kojem deca su osuđena na to. Bavili smo se decom, ali moram još samo jednom da se dotaknem, izvini Tijana. Morate se baviti decom, morate se baviti decom 024, otupeti od pričanja i znati šta vaša deca gledaju na tom YouTube. Ja imam tetku koja nikada udavala se nije... Nije se još udala mučenica. Čekaj, ne. Ja imam tetku koja nikada udavala se nije, neće moći da pevaju Tamarina deca, s obzirom na to da si ti često u Skoplju i da si bukvalno bilo tamo i tokom trajanja Eurovizije. Ne. Dok je trajala Eurovizija, ja sam bila u Beogradu, jer je Hana, starija sestra Tamarina, bila sa mnom u Beogradu. Starija ćerka, jer je majka u Izraelu i ona je bilo fazonu, aj ti dođe u Izrael, rekao, čekaj sad malo. Hoće bre decu da nam čuva, ne, daj Bož neka bomba. Znaš, ipak daj jedna od mama da ostane da čuva decu. Tako da je Hana bila kod mene sve vreme u Beogradu, sve smo to zajedno ispratile, zajedničkim snagama i eto, to ti je to. Dobro, hvala ti mnogo. Hvala tebi. Pozdrav svim gledalcima TV Pruga. I emisije sve u 16. Emisija sve u 16, a vi dalje slušajte mamu i tatu i gledajte TV Pruga i emisiju sve u 16. Ljubi vas i voli vaša Tijana Dačević.